jedan video. Idući bukvalno izgleda sve vreme ovako, gdje ću ja sedim i pričam. I samo predstavim oficijalni sponzor Noko. Današnja tema ovog videa jeste kako postati personalni trener. I ja mislim da imam x pitanja na tu temu i kako sam ja odabrao svog trenera, čisto eto ako nekom bude i kako sam izabrao svog trenera, jer u principu vjerujem da to nekome može pomogne. Hajde prvo da se pozabavimo time kako sam izabrao svog trenera, ovaj video će traje, ali dobro. Ja sam kad sam skrenuo u gym i sve to, i kad sam odlučio da se bavim takmičenjem, sasvim slučajno sam došao do Filipa preko drugara. Filip je ono bio top lika u fazonu, brate, ako hoćeš da radiš, ja hoću trenirati. Što se te strane tiče, Filip je ono divna duša i tako jeste bilo, onako, sarađivali smo, dosta toga me naučio stvarno, ne mogu da kažem. Ali sam uz te ljudi koji ću sad spomenuti naučio mnogo toga vezanog za život, što je manje više bitno, nebitno na njihovim greškama, na njihovim iskustvima, na njihovom znanju itd. Sve to doprinjelo. To je inače povezano i sa time s kim radite i što radite. Kasnije, kada sam se zasitio rada tog, odlučio sam da promijenim i trenera, krenem se bukao sam da radim. Bukao sam generalno gotivio ono kao prijatelja, ali kao on to hoće, ja to hoću, ja to mogu, on to može, ajde da radimo zajedno. Zašto sam izabrao Vukasa? Izabrao sam Vukasa prema tome, prema znanju koje ima, načinu koji pristupa i prema tome kakav je čovjek. To nije krucijalno za neke stvari, ali za život jeste, a kad se družite s nekim, sad već dugi niz godina, apsolutno mislim da je važno i da je to pre svega jedno veliko prijateljstvo, pa sve da se dobro. Recimo sad, na primjer, kao zašto njega? Zato što je razumna glava, to moram kažem, možda čak ni ja nisam i uvijek vam treba neko objektivno da vam kaže nešto i Vukas je bio taj lik koji mi je za ih stvari opio šamar figurativno, u smislu, brate, to ne može tako, to treba ovako, nemoj ovo da radiš, radi ovo ili pusti me da se opečem da vidi da to ne treba tako itd. Da, ono zašto sam izabrao Vukas između ostalog, rekao sam da ja ne mogu biti objektivan prema sebi, to stoji i vjerojatno bi se Ne mogu da garantujem, ali ne mogu da osporim, vjerojatno bi se lepo udarao hemijom. Zato što kao u fazonu, vrate, možeš, probaj, vidi. On mi to ne dozvoljava i uvijek drži tu ručnu povučenu u fazonu, ono, toliko i toliko, nemoj više, jer ja sam sada kako god vi mislili kao, a vidi ga ovaj, kao ne znam ni ja šta, ne, ja sam na 0,5 grama, 500 mg testa i na 400 trenutna MPP-a. To je 0,9 grama hemije nedeljno, a ljudi idu i preko 3 grama nedeljno. Tako da, s te strane, jako vam je važno s kakvim ljudima radite, s kakvim ste ljudima okruženi, jer to je vaše okruženje i vi u njemu radite. Znači, Vukas, Filip i njima slični, ono, tu je Šećer, tu je Mare, tu je, sad ja nabrajam ono ljudi iz teretane, moj Šomi, sve su to ljudi, ali kad pogledate cijelu tu ekipu, to jeste ekipa i mi smo svi ono kao zajedno. Da li neko ima malo drugačije razmišljenje, treba da ima, znači ne treba se svaki trener da ima isto mišljenje i da kao furi svi isti fazom, ne, svako treba da ima neku svoju filozofiju i to, ali isto tako kada neko kaže, vrate, ja mislim da je ovo bolje ovako da radi, da ne bude kao fazono, aj ti nemaš pojma, nego ono fazono, ok, možda nekom je tako više odgovara itd. No, kada smo kod toga i sad kao fazono, kako postati personalni trener, što je u fazono ljudima ono. Da li ćete završiti neki kurs? Da, hoćete, jer kao papir, jel trebalo bi da imate. Onog momenta kad završite kurs, vi ste isto što i pre kursa. I onda jednostavno morate imati neki prirodan tok, jer je nemoguće da uđete u teretanu i kažete, vrte, ja sad ću da imam 100 klijenata, ne znam ja šta, ne funkcioniše tako. Ja sam Vukas, ja ne znam ko još, ono, imam masa momaka koji su sad sa nama, su krenuli da rade smenjanski posao u teretanu, ono kao, vrte, ne znam, tu sam, sad bi to bio COVID redar. Tu sam u teretani, eto, gledam šta ljudi rade, nekome pokažem nešto, ono, ne znam kako se koristi sprava i to je to.
A krenete od toga i onda, ne znam, upoznajete ljude, učite posao, da, apsolutno sa njima učite posao, onda eto dobijete jednog klijenta, pa onda se poruči nekom, pa dobijete drugog, i dalje radite tu smenu, i tako. I onda u nekom momentu jednostavno sve to izraste u nešto veće. Jednostavno, znači, mora se proći ono, od ribanja WC-a do zatvaranja teretane, znači, to je fakat, bar ja to tako vidim. Ako grešim, ok, očigledno neko ima bolji pristup. I jednostavno, radite i gradite sebe. Gradite sebe kao trenera, gradite sebe kao ličnost. Jako je bitno okruženje u kome ćete raditi i ljudima koji su vam kolege. Jer od toga vam dosta zavisi da ćete napredovati, nazadovati ili biti, ili stalno stagnirati, što nikome ne želim. Jer ovo je sport, to je sport, ovo je... teretana je nešto, to je fitness, taj, nešto što se uči svaki dan. Ako ne učite, vi stagnirate. A to možete napraviti sa apsolutno paralelu sa IT-em, zato što u IT-u onog momenta kada prestanete da učite, pošto sve to su nove tehnologije, sve dolazi, ako prestanete da učite, jednostavno vi ostajete tu gde ste. A vaše kolege ili ljudi koji tek dolaze, oni će da napreduju, zato što će da uči novo. Fitness, bodybuilding ili šta god, powerlifting, to nije novo, to postoji od pamtiveka. Ali je fora što treba učiti o telu. Jednostavno, to ne može da vam kaže u fazonu svako kao u fazonu, brate, sve isto. Nije. Osobe su različite, organizmi su različiti, fizionomije su različite, način života je različiti. Sve kod ljudi je različito. Ne možete imati, možete imati core, ali ne možete imati nešto, svi ćete da radite isto. Ne ide. Ide kod nekih ljudi koji nikad nisu vidjeli teretanu u životu i kao u fazonu, brate, daj mu samo da vježba, on će da napreduje. Da, naravno, da hoće. Ali svakom ima nešto šta treba da radi, jednostavno i to je tako. Znači, s te strane, tako se počinje da se radi sve to i ja ne kažem, opet ne vidim drugačiji pristup. I ono što jeste, i kažem, to je možda i krucijalno, ja stvarno imao tu sreću, ja bar to tako vidim i imam i dalje, da radim s ljudima kod nas koji su na neki način u vrhu toga čime se mi bavimo. U smislu kao, znaš, pa nemaju oni toliko klijenata, ne zarađuju toliko, ne znam ja šta. Kod nas, da, radimo da bi zaradili, ali mnogo više od toga. Svi ti momci oko mene, ono, sa njihovim klijenima imaju sjajne rezultate. Ovi, recimo, ljudi koji su bili bolesni, mislim bolesni, ono, imaju nekih problema, gdje su doktori fuzono, mora se operiš i to. Rešili su im te probleme. Drugi su ono smršali, ovi su treći napravili formu gdje treba. Sve to super i sve to treba. I isto tako, znači, jednostavno, da li trener treba da bude i psiholog i nutricionista, da, treba. Pa ne može to, ovi se školovao za to. Koliko vas, ajde, realno, ono, ide u teretanu da rešava nešto svoje, ne znam, ono, borba sa demonima, svi ih imamo. Kako znam, ono, trener jeste tu da vas da pomogne, da popriča, da vas usmeri, da vas posavetuje. Meni je stvarno vrhunski kako tu buka se radi, znači, ja sam oduševljen, ali to je čovjek koji ima autoritet. Čovjeka čija se reč poštuje i tome slično, i to je jako važno. Ja samo gledam te ljude, ono, koji dolazi kod njega, kako znam, nije on, ne mazite jednostavno, neće kao, ma dobro, to je sve okej. Okay. Ne, vrati, nije tako, nisi u pravu i to je to. Odeš ili ostaneš kod njega, apsolutno je tvoja stvar, tvoj izbor, tvoj novac, radiš šta hoćeš s tim. Ja imam, recimo, drugačiji ono, odnos sa klijentima, ja se s klijentima vežem i u fazonu malo sam onako... I drugari smo, i treniramo, i sve, i ono, otićemo i na klopu, i ovo, i ono, vežem se onako malo emotivno, u smislu, evo sad, ono, kad mi ode neko, mene to emotivno, ono, krivo mi bude, jer kao, proveo si vreme s nekim, mislim, ja bukvalno s mojim klijentima, nažalost, ali to je tačno, provodim više vremena i s porodicom. I onda mi, ono, kao, vežem se za njih, kao i oni za mene, i zato postoji taj neki odnos, zato što iz tog razloga, ja imam klijente koji su mi tu 7 godina, 3 godine, 5 godina, godinu dana, nebitno. I opet kažem, rekao sam to na Instagramu, hvala im što su tu toliki godine, ono, doslovno toliki godine. I baš mi je drago što radimo zajedno. Eto, to je manje više to. Sam da naprijed, znači, video ovog formata, jedan samo da je to. Jer verujem da će ovo ljudima koristiti.
I ono što sledeći video koji bude išao ide video za triceps, snimili smo sve, čekali smo samo Nikola da izedituje, ja da mu dodam deo. I posle toga ide retrospektiva 2021. godine, kako je to izgledalo iz nekog mog ugla, neka moja priča. I posle te priče, apsolutno, vraćamo se u gym, radimo treninge, dajemo savete, spremamo klopu i nastavljamo 2022. u nekom laganom ritmu. Kad kažem lagano, mislim, spremamo se za takmičenje, mora gas, mora jako.